Zašto je pukla tvoja Janina veza? Pa bili smo u vezi 8 godina. Eto, normalno je bilo da se razliđemo. Reći sam, desila mi se ta tragedija i mnogo smo mladi bili da... Ali sad ćemo to, pošto vidim, svi su pisali o tome, pa evo, samo i to želim, to je vezano za dete. Ti si, znači, vas dvoje ste, ona je bila trudna, porodila se. Tako je. I dete, vi ste dobili informaciju da nije preživjelo i dete je, naravno, nestalo. Tako je. Oktobar 93. godina, ne lažem, septembar, oktobar. Oktobar 93. Dobila u 8. mesecu neke trudove ranije. Odveo sam je u bolnicu Narodnog fronta. Porodila se. Porođaj nije baš bio kako treba. Bila je borba i za njen život i za detetov život. To je trajalo jedno 10 dana opšteg ludila. I na kraju, kad se ona izvukla, ja sam išao tamo i dete da gledam u tom inkubatoru. I to je stvarno ognjen jezivac, jedna 100 dece, onako krvave, u onom inkubatoru. To ću pamtiti celog života. Moja beba je delala ovako nekako belo, nije bilo krvavo. Disala je, davala je znake neke da će da prevaziđe šta god je to bilo. Oni su samo jedan dan rekli da... da je dete umrlo. Način na koji su mi rekli, nisam poverovao iskreno. Tražio sam papire, tražio sam da sahranim dete, što je normalno. 3 dana je tu trajala opsada bolnice da mi daju dete. Oni nisu pristajali na to. Na kraju su došli moj otac i majka, ono, lupili mi čugu i rekli, ajde beže da ovde pusti ljude da radi. I eto, to je tako sam... Svaka tebi čast. Da. Ja mislim da bi digla bolnicu vas. Jesam, nije sporno, to jesam. Ne bi puštala ih 3 dana iz podruga. Rekao sam i u prošloj nekoj emisiji kad su me pitali na tu temu, to je baš bio period mog života kad sam bio možda i najmoćniji. Otac mi je bio stvarno faca, ja sam bio klinac onako, znaš kako kad si mlad, lud, nema prepreka nikakvih. Kad se meni to desilo, onda mogu da zamislim šta je sa drugim ljudima. Ti si poslije došao do informacije da je dete živo i nisi uspeo da lociraš gde, šta, kako, ali si uspeo da, mislim, saznaš preko ko je za to, mislim, bio zaslužan i ko je to uspeo da sprovede u delo, ako sam ja razumeo. Tačno, tako. Ali ima šanse da se sazna gde je to dete? Pa verovatno da ima. Ne ovako putem javnog informisanja, verovatno preko institucije preko kojih treba da se ide. Da, moja saznanja su me dovela do dotičnih nekih ljudi. Međutim, kočnica je bila to što sam znao šta je sledeće, šta ću ja da uradim. I jednostavno to mi je bila neka kočnica, stani, nemoj, čim se to desilo, desilo se s nekim razlogom. Nisam hteo da pređem tu neku granicu, da uradim nešto loše. Jer bi se neminovo desilo nešto što bi bilo i tekako sankcionisano, mislim, bi izazvalo verovatno. Normalno. Možda i ne bi, možda i ne bi. Ali generalno ja sam sa sobom sam se dogovorio da neću takve neke stvari da radim i eto, jednostavno sam poslušao sebe. Dobro, ti, ali znači veruješ da je dete živo da je... Svaka ćelija u mom organizmu pulsira i vrišti da je ona živa i znam da je živa. I ja i Ana. Oboje? Da. To je zanimljivo. Svih ovih godina smo komunicirali baš na tu temu. Neverovatno. Dobro, ja se nadam da će se to rešiti na najbolji mogući način. Koji je to u ovom trenutku, mislim, to kad se sve uzme u obzir, verovatno bi moralo da se... Hvala vam. Dobro, počućemo još niže pitanja.